A inače skapirao sam po ovim klipovima, pubertet može jako dobro da utiče na nekoga i jako loše da utiče na nekoga, tako da eto, bukvalno treba da imate sreće s tim pubertetom, sa tom transformacijom u to neku drugu verziju sebe, tako da ono, čuo sam da ako lajkujete ovaj video imat ćete mnogo više sreće sa pubertetom, tako da eto, kada porastete bit ćete lepši, samo treba da lajkujete ovaj klip. Nemam pojma, tako sam čuo. Sedim ja tako jedan dan i razmišljam šta bih mogao da izbacim na TikToku. Kao što znate, ja sam između ostalog i TikToker postao u ovoj mojoj pauzi dok mi nije bilo na YouTubeu. I razmišljam ja tako šta da izbacim na TikToku, treba mi klip za danas, šta bih mogao. I onda ja uzmem tako i listam TikTok i naletim na jedan zanimljiv trend. A to je bilo, znači neka riba na engleskom je pitala ljude da joj pokažu kako je to pubertet uticao na njih, ali da iskoriste samo dve slike, znači kao sliku pre puberteta i sliku posle puberteta. How hard did puberty hit you? Use to pick only. I to je onako postalo aktuelno onako na svetskoj sceni, par naših domaćih tiktokera je to snimilo. I bilo mi jako cool, ajde snimit ću i ja. Baš sam imao jednu zanimljivu takvu sliku na Instagramu, što sam isto tako mogu da iskoristim lepo za taj trend. Uzmem ja, stavim to, hoću da izbacim i u fazonu sam, ma zašto bih ja iskoristio taj sound koji zvuči na engleskom, ajde da ja napravim svoj sound na srpskom. I ja uzmem i snimim taj legendarni sound koji ide ovako. Pokaži mi koliko je pubertet uticao na tebe samo sa dve slike. Pogled njen ko sa posljednjeg sprata, vrtio se manta, njen sam od starta. Ko si mi rezima, gde si noću bila, koliko si popila. Prođe malo vremena, prođe dan, dva, tri, evo danas je mislim već 5-6 dana prošlo kako sam izbacio taj video. Na TikToku se pojavilo preko 3000 videa snimljenih sa tim mojim srpskim soundom. Znači ja kad listam TikTok for you page, meni to zvuči ovako. Uticao na tebe, pokaži mi koliko je pubertet, pokaži mi koliko je, pokaži mi koliko, pokaži mi koliko, pokaži mi koliko, pokaži mi koliko je pokaži mi koliko je pokaži mi koliko je pokaži mi. Ja šta da radim, evo sad sam YouTuber ponovo, moram da iskoristim content, a gde ćete bolji content nego 3000 različitih ljudi koji su snimili video na vaš zvuk. Tako da kao što vidite u naslovu, u današnjem klipu ćemo raditi jednostavno reakciju na tako te neke zanimljive promene ljudi, šta je to pubertet uradio na njima, kako ih je to promijenio, da li je to bilo na dobro ili na loše. Kapiram da je dosta vas još uvijek jako mlado, tako da eto, pubertet će tek doći do vas i tek ćete moći da snimite možda za par godina na ovaj sound koji sam ja izbacio video, da vidimo kako je to uticao na vas. Ali eto, dok to vreme ne dođe, hajde da pređemo na TikTok i da vidimo ko je to sve snimio na ovaj moj sound klipove i kako to izgleda. Znači kako da pronađete taj moj sound koji ćemo danas da vidimo. Znači bukvalno odete na moj profil i odete na video koji se zove Pubertet. Bukvalno sam u opisu napisao pravite i vi klipove da vidimo. Pubertet, Nemanja Arsić Cone, kliknete tu i vidite 3150 klipova. Odakle početi? Inače skontao sam da mi je mnogo lakše da gledam TikTokove preko telefona, jednostavno zalegnem jer tako obično gledam TikTokove, tako da reagovat ćemo jedan po jedan. Prvo, najlajkovaniji video na TikToku sa ovim soundom ima Una. Pokaži mi koliko je pubertet uticao na tebe samo sa dve slike. Pogled njen ko sa posljednjeg sprata, vrtio se manta, njen sam od starta. Ko si mi rezima, gde si noću bila, koliko si popila. Video ima 26.000 lajkova. A opis je niste ružni, samo ste u pubertetu. Ne, stvarno ne doživjela ogroman glow up, tako da respekt za to. A inače skapirao sam po ovim klipovima, pubertet može jako dobro da utiče na nekoga i jako loše da utiče na nekoga, tako da eto, bukvalno treba da imate sreće s tim pubertetom, sa tom transformacijom u to neku drugu verziju sebe, tako da ono, čuo sam da ako lajkujete ovaj video imat ćete mnogo više sreće sa pubertetom, tako da eto, kada porastete bit ćete lepši, samo treba da lajkujete ovaj klip. Nemam pojma, tako sam čuo. Evo ga moj brat Vuk, znači ja lepo kažem, pokažite mi kako ste izgledali pre puberteta, pa onda kako ste posle izgledali. On dečko još u pubertetu, a snima klip, ali okej. Kaži mi koliko je pubertet uticao na tebe samo sa dve slike. Pogled njen ko sa posljednjeg sprata, vrtio se manta, njen sam od starta. Evo znači i on je dobio jako veliku transformaciju, koliko vidimo našao je devojku. Pokaži mi koliko je pubertet uticao na tebe samo sa dve slike. Pogled njen ko sa posljednjeg sprata, vrtio se manta, njen sam od starta. Ko si mi rezima, gde si noću bila, koliko si popila. Vidite, pubertet nekad može da vam da dobar izgled, ali da eto, izgubite kjera.
Šalim se naravno, nadam se da je sve okej sa njim. Kaži mi koliko je pubertet uticao na tebe samo sa 2 slike. Pogled njen ko sa posljednjeg sprata, vrtio se manta, njen sam od starta. Ko si mi rezima, gde si noćas bila, koliko si popila. Ovaj Vica je doživeo stvarno ogromnu transformaciju. Pokaži mi koliko je pubertet uticao na tebe samo sa 2 slike. Pogled njen ko sa posljednjeg sprata, vrtio se manta, njen sam od starta. Inače, kapiram da je Nućijeva pesma u svakom od ovih klipova i baš onako lagano mogu da mi puknu copyright, ali za bilo kog producenta koji gleda ovaj video i hoće da mi pukne copyright, samo da znate, znamo se Nući i ja, pratimo se na Instagramu, gotovimo se, sve okej. On mi ne bi lupio copyright, tako da eto, ako poštujete Nućija, nemojte da mi lupite copyright. Hvala! Evo i ona devojka što mnogo dobro pleše. Pokaži mi koliko je pubertet uticao na tebe samo sa 2 slike. Pogled njen ko sa posljednjeg sprata, vrtio se manta, njen sam od starta. Ko si mi rezima, gde si noćas bila, koliko si popila. Wow. Inače, momci, ako nisam pomenuo, ako bilo kada želite da nađete neku devojku, samo idite na moj profil, uđite na ovaj sound, imat ćete toliko izbora da vi niste svesni. Kad smo već kod izbora, Kiki Star je također snimila ovaj trend, tako da ajde da pogledamo kako to izgleda. Pokaži mi koliko je pubertet uticao na tebe samo sa 2 slike. Pogled njen ko sa posljednjeg sprata, vrtio se manta, njen sam od starta. Ko si mi rezima, gde si noćas bila, koliko si popila. Kaži mi koliko je pubertet uticao na tebe samo sa 2 slike. Pogled njen ko sa posljednjeg sprata, vrtio se manta, njen sam od starta. Ko si mi rezima, gde si noćas bila, koliko si popila. Anastasija i pre puberteta i posle puberteta nije naučila da gleda u kameru. Pokaži mi koliko je pubertet uticao na tebe samo sa 2 slike. Pogled njen ko sa posljednjeg sprata, vrtio se manta, njen sam od starta. Ko si mi rezima, gde si noćas bila, koliko si popila. Evo mi je mnogo cool, ova slika male mature i slika velike mature. To je neka toliko gotivna razlika da se vidi koliko ste zapravo i sazreli i promenili se i sve, tako da eto, ovo je jedan od retkih slika jedna od retkih osoba koja je iskoristila sliku sa male mature i sa velike mature. To je pretpostavljam zato što je većina ljudi koji su snimili ovaj trend zapravo još uvijek u pubertetu i nisu ni došli do velike mature da bi snimili tu razliku. Evo kad smo već kod toga, našao sam jednog dečka kome je skoro svaki komentar, dečko ti si još uvijek u pubertetu, čak i njegov opis nešto u fazonu, znam da sam još u pubertetu, ali sam morao ovo da snimim. Kaži mi koliko je pubertet uticao na tebe samo sa 2 slike. Pogled njen ko sa posljednjeg sprata, vrtio se manta, njen sam od starta. Ko si mi rezima, gde si noćas bila, koliko si popila. Menjat ćeš se ti još, buraz moj. Kao što rekao, to je to što ću vidjeti da se nam da ste uživali. Ako jeste, obavezno lajkujte ovaj video i napišite mi u komentarima na koga je pubertet jednostavno uticao najviše. Ako ste možda vi snimili video za ovaj trend, pošaljite mi na Instagramu link da mogu da vam lajkujem to na TikToku. Ako možda nisam, do sada nisam video. Uživajte mi ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu jako uskoro i pozdrav!